Izvinite, imam predavanja. Vidimo se. Stvari ne mogu zauvek ostati iste. Prijatelji se nekad razdvoje kada im životi odu u različitim smerovima. Znate li zašto Digimoni dobijaju isključivo decu za partnere? Zato što deca imaju potencijal, ali kako se on troši, Digimoni gube snagu. A veza Digimona i čoveka prilazi kraju. Nikada više nećemo videti svoje Digimone. Digimon zbog ovog izabrana deca upadaju u komu. Ne, čekaj, prisiljavanje partnera na evoluciju samo ubrzava vaš rastanak. I to će samo ubrzati naš oproštaj. Imam osjećaj da čak i ako nestanemo, uvijek ćemo biti zajedno. Dobro, uradimo ovo! Čak i kada pogrešiš, možeš to da ispraviš. Svi moramo da živimo sa svojim odlukama. Ovo je naša poslednja evolucija! Teichi, baš si porastao.